Ok, znači ona kad pukne, biraš koja je boja? Okay. Roze. Pa što? Znala roze, pa znao sam ja da roze. Jedan. Da vidimo, ajmo dalje. Ajde, pogodi pre nego što kaže, pokaže sljedeći put. Šta je ovo? Šta je ovo? Naranđasta. Da, kako ne, pa ja sam znao, sljedeća će biti ona koja bude sljedeća. Ajde, evo, okej. Okay. 2-1 za mene. Okej. Zelena, prvo sam. Čekaj, stani, polako. 3-1 za mene, okay. ja pobeđam, ja vodim. Okay. Mislim, nema ništa, ja sam pobeđala zato što pobeđu, ostala još jedna. Ostala još jedna, nema problema. Da idemo. Žuta, pobeđio sam. Oh, ne, 3-2 za mene, žuta, ja sam da žuta odmah, nisam ideo. Ma uopšte nema problema s tim. Sve šarim, znači ovo je duga. Ne, ja sam sigurno pobeđio, 100%.